Nema sumnje da je reč o velikom priznanju za playmakera Iliju Đokovića i centra Marka Pecarskog, ali svakako i za klub čiji grb brane. Sigurno da mnogo znači svaku, kao i sigurno svaku individu, i biti pozvan u A selekciju sigurno je jedan veliki podstrek za još jači rad i još veća motivacija za dalji napredak. Naravno, to je jedna obaveza više. Tako je, naravno, ali u ovom sistemu gde nismo više dve utakmice nedeljno, imamo vremena dovoljno da se i odmorimo i pripremimo za sve ove i utakmice, a i treninge. Uvek je velika čast biti na spisku reprezentacije, pogotovo seniorske, a takođe i zato što imamo novog selektora za kog svi znamo šta je uradio za našu košarku i ja ću dati maksimum da opravdam taj poziv. Kada znate da selektor i neka reprezentacija računa na vas za buduće, to je samo znak da morate da dajete najviše što možete od sebe i da opravdate sva moguće očekivanja. Velika je privilegija i za stručni štab koji raspolaže igračima spremnim za reprezentaciju. Ekipa je na zavidnom nivou u kondicionom pogledu, o čemu svedoči velika pobeda u Baru nad ekipom Mornara, ali uvek ostaje prostora za dalje napredovanje. Velika pobeda stvarno u Baru, gde mislim da je retko ko očekivao da možemo tamo da pobedimo. Mi smo stvarno kontrolisali, mislim, ne kontrolisali, igrali odlično nekih 35 minuta do zadnja 2-3 minuta zbog nekih ishitrenih grešaka doveli utakmicu pod neki znak pitanja, ali na našu sreću opet smo to uspeli da privedemo kraju kako treba i stvarno velika i značajna pobjeda i sad nas opet očekuje vrlo bitna utakmica protiv Mege, gde smatram da tom pobedom bi onako anulirali, što bi rekli, taj poraz u prvom kolu Lektašima. Okupljanje igrača predviđeno je za 17. oktobar u Beogradu, dok će se kontrolne utakmice odigrati 18. i 19. oktobra.